Ne maçı kareç? Böze. Böze. Piše se B, O sa dve tačke, Ü, S, E. Bözen, N na kraj. Odakle potiče nemačka reč böse, što znači zao na srpski, hrvatski, bosanski, na makedonski zol. Neko da bide mnogo zol, loš. Böze, bözen. Jednostavno, zato što sve nemačke reči, zapamtite ovo i ispitajte, nemoj samo da zapamtite, nego ispitajte i provjeravajte, potiču od srpske makedonske reči. Piše se B, O, S, E, Bose. To bi ekvivalentno, što bi se reklo po našem, pravilno bi bilo bes. Besan. Da si besan. Bes. Razumete? To je jedna toliko negativna reč u našem jeziku, da se čak i demoni nazivaju kao besni. I đavo isto. Satana, đavo je bes. Besan, nešto što je ljuto, protivno, nešto što je destruktivno, nešto uništavajuće. Razumete? Bose, böse, s na nemačkom pogrešno se čita kao z. To je njihova nepravilnost. Da ne upadamo u... Objasnit ću vam nekim drugim putem. Ali S je S. Normalno. Znači, bos, bes, besan. Znači, neko koji je toliko ljut u sebi. Da pravi zlo. To bi bilo to. Poreklo reči je srpsko, makedonsko. Ako kažem makedonsko, nemoj da se ljutite, jer stara Srbija, ovo malo istorijski, stara Srbija se nalazi na području današnje Severne Makedonije. Zašto vam to kažem? Zato što ako pogledate 8 vekova unazad, kada je car Dušan vladao Srbijom, glavni grad je bio Skoplje, na tvrđavi Kale. I taj most koji se zove Stari most je Dušanov most. Znači, u to vreme se on najverovatno napravio. Možda je on i postojao i prije, ali izgrađivao se, nadograđivao se i tako dalje. Zato vam kažem da, znači, cela ta istorija makedonska je u stvari srpska istorija. To se danas ne uči u makedonskim školama, niti u srpskim, ali eto, treba neko da vam kaže kao ja, da što sam ja iz mešovitog braka, moj otac je muškarac, majka mi je žena i oni su se pomešali, tako, sever i jug. Tata mi je iz Šapca, majka iz Velesa. Našli su se u Beogradu na železničkoj pruzi, pomešali su se i hoću da vam prenesem nešto što je istinito. E, razumite, ova propaganda koja se danas širi po svetu, pogotovo na Balkanu, ne znate šta možete da verujete. Ove informacije koje vam ja dajem su proverene iz mog života,
jezik, poznajem makedonski, srpski. Dovoljno, nisam profesor, nisam doktor nauka, ali toliko da možete da ga razumete. Da. I svi koji govorite i hrvatski, slovenski, bošnjački, bosanski, sandžaklijski, goranski, torbeški i tako dalje, tako to. Primetite taj naš jezik koji je na današnjoj teritoriji Balkana, Balkan je turska reč, bal, je med, kan, je krv, znači zemlja puna meda i puna krvi, prolivene krvi. Priješna zemlja se zvala Morea, između mora, Jadransko, dole Egejsko, na istoku Crno more, zemlje između mora i vinčanska civilizacija koja je postojala i postoji i dan danas kroz ljudi koji žive tu na reci Dunavu, današnji Beograd. To je jedno od najstarijih uporišta Srba, Slovena, Solvena, Veneti ljudi, Živeneti, koji obožavaju Boga Sunca u to vreme, znači sol, solnce, zapamtite to, da te reči, na kraju krajeva, sve reči koje mi koristimo su od Boga. Pitanje je gledišta, kako ih razumemo i tako dalje. Hoću samo da vam kažem da Bog stvoritelj, Jevreji su ga zvali Havah, Jehavah, on je prouzročitelj, on je stvoritelj, Jehavah, Jehovah, Jehova. Ako vam to zvuči malo onako čudno, ali razumite da postoji jedan Bog koji je stvorio sve, koji je stvorio pre svega i celu vasiljenu univerzum, posle toga sve životinje i na kraju je stvorio čoveka da bude vladar. Znači, mi smo kruna stvarstva Božijeg. On nas voli, žrtvova je svog sina i želi nam dobro i mi treba da razumemo da slavimo Boga, ime mu je Jehova, da slavimo Boga Jehovu, halelujah, da slavimo Boga Jah, Jahveh, to je isto, Jahve, Jehova i tako dalje. Razumete? Proučavajte, ispitujte. Možda vas nerviram ja, ali želim da vas potaknem da ispitujete svaku reč, svaku misao, sve ovo što postoji, ispitujte, preispitujte, imate danas mogućnosti znači, društvene mreže, Google, da ispitate sve. Ispitate svete spise. Izvinjavam se. Malo je kasno noć, pa malo sam se zavunio. Ispitujte. Proveravajte svaku reč, svako slovo i doći ćete do istine. I dragi Bog, ja se molim za vas. Dragi Bog, Jahveh, Jehovah, naš Otac, otvorit će vam srce i mozak da upoznate istinu. U kako god da ste situaciji, kakva da je god vaša situacija teška, Otac, Bog, Jehova, Jahveh, pomoći će vam da nađete izlaz iz te situacije u kojem jeste sad. Jer Boži Sveti Duh, Jehovin Duh, je najjača snaga i sila u celoj vasiljeni univerzumu i vseleni. Razumite to?
To je više nego naš mozak koji imamo u našoj glavi. Vodstvo Božje je najbolje na celom svetu. Kratko da se vratimo na reč böse, besan. Nemojte da budete besni. Ako ste besni, molite za Boži sveti duh, on će vam pomoći da se smirite. I nemoj da se vodite besnilom, sotonskim duhom, demonskim duhom, zlim duhom od ljudi. Nemoj da se vodite sa tim, nego se vodite Božim svetim duhom, gde je ljubav, mir, pravda, mudrost Božja, milost Božja. Vodite se svetim duhom. Samokontrola, samosavladavanje, vera u Boga, ljubav u Boga. To će vam pomoći u životu. Verujte u Boga, čitajte Bibliju svaki dan, Sveto pismo, i Bog će vas blagosloviti. Ja malo objašnjavam reči, malo objašnjavam moral, malo objašnjavam veru. Gledam da se trudim da živim po Božoj volji i gledajte i vi da živite po Božoj volji. Slava Bogu, aleluja, slavite Jah, slavite Jah, Jahveh, Jehovah. Amin. Budite blagoslovljeni od Boga.